Michael zadu go hog. Sunčan je dan u gradu igračaka, a Zvonko kao i obično vozi oprezno. Moramo obratiti pažnju na vožnju, a ne na tebe, mehanički klaune. Bez glupiranja. Ko? Ja? Pa ne bih ja nikada, Zvonko. Hvala na prijevozu, Zvonko. To nije bilo baš lijepo. Pokušao sam biti oprezan auto, ali teško je izlaziti na kraj sa svim tim glupiranjem. Ja sam jako dobar vozač. Jesam. Nisam gledao kamo idem. O ne! Moj bicikl! Oprosti, Dugouhi, oprosti! Ne izrađuj ovakve bicikle više. Ne brini, Dugouhi. Odnijeću tvoju biciklu gospodinu Iskriću. On će popraviti i bit će kao nova. Pa, hvala ti, Zvonko. U pravu je, Dugouhi. Ako netko može popraviti ovu hrpu željeza, to je gospodin Iskrić. E ako želiš, mogao bi čak dodati nešto novo, kao veliku trubu ili žmigavce ili... Bez trube i bez žmigavaca. Ali, Dugouhi... Ne, Zvonko. Ne želim ništa novo na svom krasnom starom biciklu. Meni je bio savršen, baš onakav kakav je bio. O, dobro. Možete li popraviti Dugouhovu biciklu, gospodin Iskrić? Ha, možete li? Zakrpa ovdje, zakrpa ondje i bit će kao nov. Kladim se da biste mogli napraviti i boljom. Ali Dugouhi želi isti stari bicikl. Neki ljudi ne vole promjene. Ali jako mi je žao što sam uništio bicikl. Postoji li neki način da njegov stari bicikl učinimo zabavnijim? Zanimljiva ideja. Da vidim. A, što kažeš na motor? Da, dodajte motor, gospodin Iskrić.
Tako će stari bicikl biti isti, samo bolji. I ako sakrijete motor u ovu košaru, kad ga opet bude vozio, jako će se iznenaditi. Motor u košari. Kakav izazov. Sviđa mi se. Tu sam za te bilo kada da, uvijek ću se javit tebi ja. Tu sam ja, računaj na mene, znam da mogu računat na tebe. Zašto si tako uzbuđen, Zvonko? Vidjet ćeš kada izađeš. Zapravo vidjet ću kad mi dozvoliš da otvorim oči. Dobro, pogledaj. Pa, hvala ti, Zvonko. Prekrasan je. Ali, što je ovo? Košara. Mislio sam da sam te zamolio da ne stavljaš ništa novo. Pa, to je samo košara i... A, sviđa mi se! Godinama sam razmišljao o tome da stavim jednu. To je posebna košara, Duguhi. Zbog nje ćeš ići brže. Ti smiješni mali Zvonko. Ne možeš zbog košare ići brže. Ali cijenim pažnju. I zar se nećeš provozati? Ako ga je gospodin Iskrić popravio, siguran sam da je kao nov. Bolji od novog, bolji. Možda si u pravu, Zvonko. Gospodin Iskrić je to sjajno napravio. Brže, Duguhi, brže vozi. Dobro, hoću. Opa, munjevitih mi otrovnih gljiva. Živ je. Rekao sam ti da je bolji. Pazi, Zvonko. Ne mogu ga kontrolirati. O ne, auto. Duguhi nikad nije išao ovako brzo. Da vidimo kamo ide. Uspori, Duguhi. Ne mogu. Hvala ti, mehaničke klaune! Sad je račun čist! Oprostite! Pazite! Prolazim! Gleda da je gospodin Iskrić popravio bicikl. Jesi li dobro, Duguhi? U pomoć! Ne mogu još dugo izdržati! Misliš da ga možeš sustići auto? Kad ja kažem sada, ti uskoči, Duguhi! U redu! Sve samo da završi ova divlja vožnja! Dobro! Sad! Oprosti, Duguhi. Trebao sam te poslušati, ali sam htio učiniti tvoj bicikl boljim. Pa je gospodin Iskrić ugradio motor na njega. A tako! Hvala ti, Zvonko, ali kad sljedeći put budeš htio pomoći nekome, učini ono što te oni zamole, a ne ono što ti misliš da je najbolje. Hoću, Duguhi. Ovog puta ću reći gospodin Iskriću da popravi bicikl onako kako ti voliš. Hvala ti, Zvonko. Jesi li siguran da ne želiš nikakve žmigavce? Ti smiješni mali Zvonko.